Daj ga otamo, izvuci mu je. Izvuci mu je, Francka. Uzmi je u ruku, izvuci je. Baci je. Šutimo, šutimo. Šutimo je. Ajde, vama moj, vama moj. Ne. Sad će razgovoriti. Ajde u kuću. U kuću. Ajde u kuću. Gdje izvadi odavde? Izvadi u kuću. U kuću, medi, u kuću. Čekaj, neka da izvadi, izvadi ruku. Jes, neka, ajde. Vidiš ti. Neka bura. Na mene. Joj, jedna lopta. Jedva dočekao da nešto razguli Zijana. Ne, sredio je. Skinuo sam onaj kajš da mu ljepši dlaka. Ajde u kuću. Ostavi loptu. Ostavi. Ostavi loptu. Ostavi. Ne može. Vrati se. Vrati se vam. Daj vam. Daj vam. Daj vam loptu. Dođi. Dođi vam. Ajde u kuću.